Zahvaljujem predsedavajući. Ja bih pohvalila iskrenost ministra Zorane Mihajlović sa kojom nam se obratila kad smo počeli raspravu. Naime, ona je sama priznala da su ovo pitanje građevinskih proizvoda rešile sve države u okruženju, a da je haos kod nas trajao evo do sada. Međutim, zaboravila je da kaže ko je odgovoran što se evo, barem za ovih 6 godina vladavine Srpske napredne stranke, niko nije udostojio da uvede red u ovu oblast. Takođe, nismo mogli da primetimo nikakav ozbiljan plan države da se podrže domaći proizvođači i da taj izvoz o kojem se govorilo zaista bude sinhronizovan, podržan od strane ove države. Meni je posebno oduvek smetalo što su domaće građevinske firme u podređenom položaju, što znamo dobro da su najčešće podizvođači, a reference za dobro izvršene poslove koriste strane firme. A vrlo dobro znamo koliko su reference važne za dobijanje velikih tendera. I na kraju, ono što je za mene lično i za Srpski pokret i naše građane koji nas podržavaju najvažnije, ministar je spremna na kompromise kada su u pitanju veliki građevinski poslovi, velike investicije. Mi smo nedavno imali priliku da čujemo da nije upozorila ambasadora Kajla Skota kada je rekao da Kosovo i Metohija nisu deo Srbije, već je to suverena država. Mogli smo da se uverimo da je ona prodala Kosovo. Koleginice, izrečujem opomenu. Da, i treba da mi tapšete. Na takve reči, samo ovakvu reakciju možete da očekujete. Ona je normalna, ona je nažalost iznuđena, ali ovaj visoki dom i niko u ovoj sali ne zaslužuje da se tako razgovara sa njim i da mu se daju takve kvalifikacije, pogotovo ne potpredsednik vlade.